U Sovjetskom savezu umro Staljin i proglasiše desetodnevnu žalost. Zove jedan Rus telefonom centralni komitet pa kaže: Zdravstvoj tovariši, da vas pitam, da li se ovih dana u dane žalosti može voditi ljubav? Ako mislite na seks, to je dozvoljeno, ali samo sa sopstvenom ženom. Pa zašto samo sa... Da tuga bude veća.